Alo, Buraz. Gdje si, Buraz? Evo, sad ustajem, jes ti počerao one blokove da podignem sprata ovaj na kući? Ma kakve blokove, blokove ne interesuju. Hajde, znaš da moraš samo danas u banku da dignemo onaj drugi kredit. Šta? Šta drugi kredit, pa nisi ti ovaj isplatio? Moraš ti meni biti žirant. Ti moraš samo potpisat, ništa više. Ti znaš da ja nemam ni goriva u autu, nemam ništa. Ostao sam bez marke. Aj, šta mi radiš, brate? Hajde požuru, ustani. Ali, brate, ja ne mogu dizat drugi kredit, dao sam ti već 10.000 maraka. Aj platiš ja jedan raz kad dobijem ovih 10.000 drugi. Dolazim ja po tebi. Aj, majko moja. Ni ove godine neću staviti stolariju na kuću. I ove godine ćem prokišnjavat krov na kući. Ono, brate, evo ti. Kako ja si? Kako se pati? Šta je ovo, majko moja? Neko mi temelja od kuće iščupo. Hajde, brate, požuri. Ponesi ličnu kartu i saobraćajnu od kuće. Znaš da moramo ići. Hajde, požuri. Ne dam ti saobraćajnu. Za ovo se babo moj borio. Šta mene briga za babom i zatim? Imam ja svojih problema. Mene ne interesuje niko i tvoja kuća. Ja ću nju pod hipotekom dati. Ti znaš da sam ja sinoć iskockao 10.000 maraka u kasinu. Ulazi u auto, idemo ranije u banku. Ja ne dam kuću. Pa brže ulazi u auto, ne interesuje to mene. Ja ne dam kuću. Odmah! Ja ne dam kuću. Odmah! Jebem ti, brate, kredit. Kome sam ja? Bio žiran. Hoštopleru jedan. Šta je? Bože dragi, ubio sam rođenog brata zbog kredita. Nisi ti mene ubio, sjedaj u auto! Dođi vamo! Hvala ti što su ovo sačuvao za mene. Pogodio me u guz sa krvide na usta. Did je mislio na mene. Jebi ga, dite. Alo, jel banka? Jeste, banka je. Evo ovako, ubio sam svog žiranta malo prije. Čim ste ga ubili? Sa pištoljom. Pa vi niste normalni. Pa znam ja da je teško naći žiranta, ali ja sam ga ubio, nije ćeo biti za drugi kredit žirant. Ja sam ga morao ubiti. Koga jebe? Mogu li ja dignut umjesto njega, imam ja smrtnovcu da sam ja njega ubio da on mrtav. Pa vi niste normalni.